idemo na Zagreb. Dule lud, ja bolestan. O, gle, šta je kamiona na granici. Žena vozač. Ne ti. Ode u baru. Daj ti je za obizi, ajde. A ne mogu ide kamion, tamo ne čeka da prosim. Pošto nas je jedna 20 km od granice zaustavila policija, Hrvatska i vrati, sada se trenutno vraća na granicu. Zato jer su naši policajci tražili da se vratimo zbog neke saobraćajne nesreće, kažu. Ne znamo kakve saobraćajne nesreće. Uglavnom, Dula je zakačio nešto auto, retrovizor, onaj kamion. Dok je kamion stajao, verovatno misle na to. Jebi ga, sad se vraćamo. Slučaj Varničić, policija, uspešno rešen. Ušli u Hrvatsku drugi put. U roku od sat vremena, pađe ogljeno. I tamo kad smo krenuli, još jedna patrola. Zaustavljeni. Ja sam zadenili smo se malo. Smena. I evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Zagreb konačno. Stigli u sobu, Dušan Srđan, John Travolta. Pošto smo došli u movie pub, svaka soba ima neki poseban naziv nekog glumca, ovo je John Travolta. Čekaj, vidiš da radi reportažu. Sam prođem ispredu. E, Johne, opet ja, teo sam samo da ovo smo sinoć zaboravili. Čekam, Sharon. Ajde, Sharon. Ajde, izvini. Čekamo burgere. Dočekali. Ljudi u crno. Boldovan onim masnim slovima, što kaže moja baba. Kaže, šok, dve tačke. Uhvatila muža kako gleda pornografiju posle 30 godina braka. To je vest. Mislim, stvarno je šok da ga je tek tad uhvatio. I onda mi zbog vas moramo da peremo ruke. Ja tamo izvedem iz WC-a, evo je, ona čeka. Jebem ti. Evo, oprosam. Idemo u kafe Saks na neko... Šta je to? Konačno veselo! Idemo se svete! Nakon najdosadnijeg predavanja na svetu, što kažeš Duje, najdosadnijeg stand-upa bez jednog panča, Peđa Bavić, Dušo Varučić i ja, idemo u Sesvete. Ne sam rekao za koji sekund, evo će Sesvete. Maša ima 21 jabuku, ako 7 pojede, a 5 da Filipu koliko joj ostane. I onda pisao kontrolnom, ako mala Maša pojede 7 jabuka, ja joj dam 2 gajbe još. Ne može mala Maša pojede 7 jabuka, ja nemam 3 jabuke pojesti. Ne, i pazi, ja njemu objasnim i on uzme, kao nemaju para, zavuče ženi ruku gaćice i da mi 50 evra kao da me počasti frajer. Dala mi 50 evra koji spičke. Vraćamo se sa nastupa iz Sesveta. Iz kako se kaže, Peđa? Sesvete. Iz Sesveta. Samo se. Ja sam sam povukao da malo svetlost. Ja lakše. Jutro posle. Jedna pred put. Carina, pauza. Evo, ušli u Srbiju. Vodio me Olman u Lazino tele, pivo je ladno, a devojke vrele. Narednih 100 km nastavljam sam, Duću sam ostavio. Neko odmori. Stigo, Subotica, stan, gotovo.